pisao si o Golom otoku. Da. Koliko si u tom trenutku imao godina i kada su ti zapravo rekli istinu? A pa ja sam istinu odmah znao, pošto sam tate 52. uhapšen, ja sam imao 5 godina i bio sam u kući kad su ušli ovi, to je kontraobaveštena, ne, UDBA, i kad su ispreturali sve, ali sve gospođe biće u redu, vratit će se vaša supruga, oca nigde nema, znaš. I onda si ti shvatio, kad nema tate, stalo ti je otac kao onaj film na službenom putu, nije tada, taj izraz posle izmišljen, nije bio taj službeni put, ali bilo je tata otišao u Crnu Goru, ali ti brzo shvatiš, ovaj nema ga nema, vidiš prvo uhvatiš majku ko plače, pa onda vidiš jednog dana, ode majka sa stomakom, bilo u 6. mesecu, vrati se bez stomaka, u 6. mesecu doći, onda ti je sve jasno, mislim. I to, pritom je donesu kao maltinu nego u jednom ćebetu, onako, maltene krvu, to je poodmakla trudnoće u ono vreme, išla je verovatno neku divlju kiretažu. Pa onda kad ja, tako mama dođe, pa sve ja tada imao 6 godina, to je bilo već malo kasnije, pola godine da je pošto tata odvede. Znači, mama tek ostala u trudnoći, baš u tom trenutku gdje odvede. Pa me ona mazi po nosu i kaže, isto je tako bio jedan bata, imao nos kao ti i tako. Znači, onda ti shvatiš